Draga Milice, Jelena, Ljubice i Marko, primite saučešće moje porodice i mene. Ovde sam danas da govorim o svojoj kumi, drugarici i koleginici, meni dan, pevačici, prijateljici i urednici. Teško mi je da govorim, jer na ovom nisam bila spremna. Merima je otišla tako brzo i nečudno kao ptica koja stoji na prozoru i peva, pa samo plaho poskoči i nestane. Kada sam čula da je umrla, obuzela me je tuga i praznina i stanje bespomoćnosti. Zašto ona? Zašto tako brzo? Zašto baš sada? Sela sam da pokušam da napišem ovaj govor i misli su mi se blokirale. Osjetila sam se napušteno. Znam da je to sebično reći, ali osjetila sam se potpuno ostavljeno. Kada se tog dana spustilo večer, sela sam pred ekran i počela da gledam njene emisije, nastupe, intervjue, kao pravi pravcat i obožavac čiji je idol umro tog jutra. Nikad u životu nisam dočekala jutro gledajući nečije YouTube snimke, čak i svoje sopstvene. Cela je pričala sve što sam i onako znala i nastupe na kojima je pevala ono što bi pevala i u mojoj kući. Ipak, bilo je toliko toga što sam propustila. Kada ti je jedna takva pevačica prijatelj, ti jednostavno ponekad propustiš da vidiš sjaj i raskoš koji ona pokazuje na sceni. Kada nekog upoznamo i zavolimo, u njemu vidimo čoveka. Sve u vezi s njim postaje nam normalno i blisko. Sad mi je žao što možda nisam dovoljno hvalila njeno držanje na pozornici koje pripada manirima svetskih zvezda. Žao mi je što nisam stalno hvalila činjenicu da ta žena nikad nije ispala iz tonaliteta. Žao mi je što nisam stalno hvalila, što nisam više hvalila njene vokalne sposobnosti. Žao mi je što joj nisam kao pravi obožavalac stalno ponavljala kakav glas ima, kako peva, kako izgleda na sceni, kako pripada svetskim pozornicama, kako tercu ume da udari kada pevamo zajedno. Zbog toga što smo bile prijateljice, propustila sam da budem njena obožavateljka i na tome sada pomalo zavidim poštovalcima njene muzike. Merima i Njegomir i ja nismo bile estradne drugarice, bile smo prave životne drugarice. Jedan lepi događaj u njenom životu zauvek nas je spojio i između nas dve satkao vezu koja se nije mogla raskinuti čak iako se ne bismo stalno čule telefonom ili svakodnevno pile kafu. Ona je bila jedan divan poklon u mom životu i ja sam danas zahvalna Bogu što sam ga dobila i beskrajno tužna što je više nema. 20. novembra ove godine Merima, ta ptica koja je pevala lepše nego iko od nas, zauvek je raširila krila i krenula prema nebu. Eho njenog glasa zauvek je ostao iza nje u mislima svakog od nas. Kažu psiholozi da čovjek, kada mu umre neko drag, ne plače toliko za tom osobom koliko plače za sobom. Istina je. Meri mu je Gospod oslobodio svake muke zemaljske i ona sada pripada raju i večnosti. Ja već danima plačem za sobom, jer ostajem bez nje. Plačem za muzikom koja ostaje bez nje. Draga Merima, hvala ti za sve što si ovih godina radila za mene. Hvala ti što si bila moj drug, moja kuma, moj sagovor i saputnik. Hvala ti što si svojom pesmom donosila radost na moje slavu. Hvala ti što si uvek bila tu kada mi je bilo teško. I na kraju hvala ti na muzici. Kad prihvatim je pričala sve što sam i onako znala i nastupe na kojima je pevala ono što bi pevala i u mojoj kući. Ipak, bilo je toliko toga što sam propustila. Kada ti je jedna takva pevačica prijatelj, ti jednostavno ponekad propustiš da vidiš sjaj i raskoš koji ona pokazuje na sceni. Kada nekog upoznamo i zavolimo, u njemu vidimo čoveka. Sve u vezi s njim postaje nam normalno i blisko. Sad mi je žao što možda nisam dovoljno hvalila njeno držanje na pozornici koje pripada
manirima svetskih zvezda. Žao mi je što nisam stalno hvalila činjenicu da ta žena nikad nije ispala iz tonaliteta. Žao mi je što nisam stalno hvalila, što nisam više hvalila njene vokalne sposobnosti. Žao mi je što joj nisam kao pravi obožavalac stalno ponavljala kakav glas ima, kako peva, kako izgleda na sceni, kako pripada svetskim pozornicama, kako tercu ume da udari kada pevamo zajedno. Zbog toga što smo bile prijateljice, propustila sam da budem njena obožavateljka i na tome sada pomalo zavidim poštovaocima njene muzike. Menima je Njegomir i ja nismo bile estradne drugarice, bile smo prave životne drugarice. Jedan lepi događaj u njenom životu zauvek nas je spojio i između nas dve satkao vezu koja se nije mogla raskinuti čak iako se ne bismo stalno čule telefonom ili svakodnevno pile kafu. Ona je bila jedan divan poklon u mom životu i ja sam danas zahvalna Bogu što sam ga dobila i beskrajno tužna što je više nema. 20. novembra ove godine Merima, ta ptica koja je pevala lepše nego iko od nas, zauvek je raširila krila i krenula prema nebu. Eho njenog glasa zauvek je ostao iza nje u mislima svakog od nas. Kažu psiholozi da čovjek, kada mu umre neko drag, ne plače toliko za tom osobom koliko plače za sobom. Istina je. Meri mu je Gospod oslobodio svake muke zemaljske i ona sada pripada raju i večnosti. Ja već danima plačem za sobom jer ostajem bez nje. Plačem za muzikom koja ostaje bez nje. Draga Merina, hvala ti za sve što si ovih godina radila za mene. Hvala ti što si bila moj drug, moja kuma, moj sagovornik i saputnik. Hvala ti što si svojom pesmom donosila radost na moje slavu. Hvala ti što si uvek bila tu kada mi je bilo teško i na kraju hvala ti na muzici. Kad prihvatim... Ne brini, mama. Ne brini, mama. Ja sam uvek dobro. Došla sam baš kod tebe, svesna gde idem. I da imam 100 života, uvek bih tebi izabrala. Tužno te gledam dok odlazim, jer u svakom našem najkraćem rastanku osetim tvoju tugu. Osetim kako ti se srce steže, čak i kada osmehom pokušavaš da sakriješ bol i od sebe. Nekada ti svojim suzama pokazujem da tebe boli, ne meni. Ja još uvek znam da je nevidljiva veza među nama večna i neraskidiva. Ne krivi sebe, mama. Želim da budeš baš takva i ne očekujem da me Bog odgaji nego žena. Ne misli, mama. Nisam došla da razmišljaš o tome gde si pogrešila i šta ćeš sve propustiti, nego da budemo zajedno prisutne kroz život, kroz sve nijanse. Ne brojem ti recke, skupljam naše trenutke koje ću nositi kao sećanja do kraja svoga života. Opusti se, mama. Znam da radiš najbolje što možeš. Meni ne treba dobra mama, nego mama kojoj je dobro. Veruj, mama, nisi ti jedina koja me čuva. Bog korača u svaki moj korak. Pusti sve, mama. Pusti i posao, i nered, i haos, i fleke, i sebi sa mnom, da te podsjetim na važne stvari koje si zaboravila dok si se trudila da budeš savršena. Ovo je sredina u kojoj je to nemoguće. Mom postojanju to nije potrebno. Meni si najlepša kada se tek probudiš, dok te sanjivu i čupavu ljubim u obraz pa u čelu. Volim te, mama, baš tako. A zauvek ću znati da ti mene voliš više od života, baš ovako. Hvala ti, mama. Hvala ti za život. Ne brini, mama. Ne brini, mama.
Ja sam uvek dobro. Došla sam baš kod tebe, svesna gde idem. I da imam 100 života, uvek bih tebi izabrala. Tužno te gledam dok odlazim, jer u svakom našem najkraćem rastanku osetim tvoju tugu. Osetim kako ti se srce steže, čak i kada osmehom pokušavaš da sakriješ bol i od sebe. Nekada ti svojim suzama pokazujem da tebe boli, ne meni. Ja još uvek znam da je nevidljiva veza među nama večna i neraskidiva. Ne krivi sebe, mama. Želim da budeš baš takva i ne očekujem da me Bog odgaji nego žena. Ne misli, mama. Nisam došla da razmišljaš o tome gde si pogrešila i šta ćeš sve propustiti, nego da budemo zajedno prisutne kroz život, kroz sve nijanse. Ne brojem ti recke, skupljam naše trenutke koje ću nositi kao sećanja do kraja svoga života. Opusti se, mama. Znam da radiš najbolje što možeš. Meni ne treba dobra mama, nego mama kojoj je dobro. Veruj, mama, nisi ti jedina koja me čuva. Bog korača u svaki moj korak. Pusti sve, mama. Pusti i posao, i nered, i haos, i fleke, i sedi sa mnom, da te podsjetim na važne stvari koje si zaboravila dok si se trudila da budeš savršena. Ovo je sredina u kojoj je to nemoguće. Mom postojanju to nije potrebno. Meni si najlepša kada se tek probudiš, dok te sanjivu i čupavu ljubim u obraz pa u čelu. Volim te, mama, baš takvu. A zauvek ću znati da ti mene voliš više od života, baš ovako. Hvala ti, mama, hvala ti za život. 50 godina toliko bude interesantan ovom narodu. A vama puno hvala. Nju ću voleti i dalje. I ostaće mi, sad drhtim, strašno mi je želudac, ne može da mi funkcioniše od muke, od stresa, ali život je takav, ne umori. Ostavila nam je takva dela, takav glas, sopran koji ne može svako da otpeva. Mi pevamo na drugi način, a ona je pevala na svoj način. Tako da se nema veze ko, kako, šta peva, ali važno da smo bili drugari, prijatelji, a pogotovo što je ona imala tu neku dušu za svakog. A i naravno